Pa naravno, mislim, ne možemo da tvrdimo da ćemo da budemo na festivalima. Ono što mogu da vam kažem je da će na premijeri da bude selektor Šabačkog proleća, zatim će biti gospodin Hubač koji je selektor nekoliko festivala, pa na prvoj reprizi očekujemo selektorku Jakima Vujića i selektora festivala prvo izvedenih tekstova. Pa polako, mislim, nije nam to sada ni broj jedan, prosto nam je stalo da mi završimo predstavu i da budemo zadovoljni njome, kao i naša publika, a onda će predstava da ima svoj životni vek onakav kakav treba.